Pozdrav svima, danas ćemo 5-7 pravno objasnimo jedno gušenje iz mounta, odnosno jedno od najpopularnijih gušenja, takozvani X-choke ili kršteno gušenje iz mounta. Vidjet ćete razne varijacije od gušenja svuda po internetu, razni klipovi, da li su ruke odavde, da li su odavde, da li su ove okrenute, sve to da kažem malo manje bitno. I ja ću da probam pokažem neke od najosnovnijih principa koji su bitni da bi to gušenje moglo da uspije i moglo da radi protiv njega ko daje otpor konstantno, neko ko može da ga istrpi malo duže od 2 sekunde. Za početak, ajde da vam pokažemo neke osnovne principe. Ok, znači prva stvar na koju moramo da obratimo pažnju je sada naša petnica dođe bukvalno do stojača, odnosno kada peca postavi ruke defanzivno, hoću ispraviti svoju šaku, idem ispod njegovih ruku i kao da idemo testom, znači tu sam dođem do njegovog revera i sad hoću da moja penica dođe skroz do zemlje. Ako nije dobro postavljena moja ruka i ne mogu lepo da imam konekciju sa njegovim vratom, neću moći da ga gušem uopšte. Kod ovog gušenja imamo primarnu i sekundarnu ruku, odnosno primarna ruka je ta ruka koja je davlja, koja pravi 90% pritiska, a sekundarna ruka je ta koja samo da kažemo da ga završi, da pojača pritisak. Od ove prve ruke zavisi uspešnost gušenja. Kada sam uspio da postavim ruku dole sad, hoću uvek da imam balans, znači hoću da uvek moja leva ruka može da prati svaki njegov nos, znači ako krenem nos na tamo, imat ću ruku da postavim, a ako krenem na tamo, imat ću pola ruku da postavim. I onda mogu da gledam polako da se krećem oko njega. Ako slučajno desi da pecu pučem napred samo, da se njegov kimono podavi ovako ispod, da ne mogu da uhvatim lepo hvat, uvek hoću da se spustim dole, da mu uhvatim kimono, da ga navučem i sada ne mogu da radim ponovno gušenje. Kada sam namestio prvu ruku i sad sam krenuo da gušim, sledeći da ubacimo svoju sekundarnu ruku. E sad, kada ubacujemo sekundarnu ruku, uvek je jako bitno da budemo našom glavom na zemlju. Zašto? Zato što ako ja pokušavam da ubacim samo sekundarnu ruku, svaki njegov moć da me prevrne odavde. Znači moram da stavim svoje čelo na zemlju i da danas pokušavam da ubacim. E sad, da bi lepo vidjeli, neću stavim odmah čelo na zemlju, već samo da pokušavam da pokažem odavde. Odavde hoću stavim svoj laket iznad njegove glave i svoju šaku na njegovo rame. Odavde sad kad krenem, upravi srce mi čelo bilo na zemlju, odavde hoću da nađem i da ubacim svoj palac unutar njegovog kimono. E sad, peto, digni se malo gore. Odavde hoću da bukvalno pravim kretnju i da približim svoje šake. Što su mi šake bliže, to će gušenje da bude bolje. Znači tu sam, približim 1, 2, 3, što više mogu. I sad odavde mogu da krenem polako da prebacujem ruku sa strane. Mogu da dignem ovu nogu lakše, podignem i ubacim ruku preko. Sad, kad sam ubacio obe ruke ovde, stegnem ih, laktove vučem ka svojim grudima i moje čelo ide iznad njegove glave. Hop, bum. Odavde sad, samo jedno ruku na dole i vučem laktove ka svojim grudima košu. I završavamo jedan odličan gušenje iz mounta i odličan X-choke. Dobro je, crklo je tu, na kraj.